U vezi Marka Miljkovića i Lune Đogani jedan od najvećih problema uvek je bio to što je on ne pruža dovoljno pažnje kako bi ona želela, o čemu je za drugar otvoreno govorio u emisiji Magazin In. Marko je Sanji priznao da se umorio od ugađanja. Ima malo ugađanja, bravo. Dosta su devojke željne pažnje tamo. Treba im više pažnje zato što taj zatvoren prostor nemaju sve što požele i onda mi moramo da nadomestimo to, rekao je Marko, sa kojim je saglasan bio i Mensur Ajdarbašić. A kada im daš previše, onda im ne valja. Dosta mi se često učini kada imaju dosta onoga što žele. Postane im posle određenog vremenskog perioda neinteresantno i onda kada izgube to nešto što vole i što su imale, onda žale za tim. Sa Sanjinom konstatacijom da ženama nikako udovoljiti bio je saglasan i Miljković koji se požalio na problem koji ima sa Lunom Đogani. Kada krene, ti mene ne voliš, ti meni ne pružaš pažnju, meni nije dobro, meni kuva, a ja dao sve od sebe, ja ne mogu stvarno. Ja generalno nisam neki romantik da je ugađam specijalno nešto, to sam u startu rekao i objasnio, a onda kada krene tako, meni kuva i nije mi dobro, posvađamo se. Sve će to biti super kada izađemo. Kada smo izašli posle Zadruge 2, sve je došlo u normalu, ali dok smo tamo, svašta fali, pogotovo devojci kao što je Luna.